Ovako, obrio sam se, ali mi je crko telefon. Sav mi video materijali na njemu vidjet ću kad se popravi, ako ostane sve na telefonu uploadovat ću. Ako ne, jebe ga. Evo, samo sjajim, prešlo je 50 lajkova, ima čak 61, 62, ne znam ni ja. Dobio sam 12 novih subscribera. Onda video je eksplodirao, dobio sam skoro 25 sati gledanja za manje od 24 sata. Tako da, to bi bilo to. Ne znam šta da kažem, ostavite like, pretplatite se, podijelite video. Mi se vidimo u sljedećem videu. Video za Palmičinu kuhinju će izaći. On mi je, hvala Bogu, na kompjuteru, ali ovo za brijanje nije. I kada se vrati telefon, ispričat ću vam šta se tačno desilo, tako da. Ništa, to bi bilo to. Vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!